Sjajna intervencija Brašanac, gol! 2-3! Skoro cela klupa crno-belih je ušla u teren. Ovde Lazović, šta se ovde dešava? Rvački zahvati ovde, moraće ovde neko crveni da pokaže. Mislim da je Knežević tu sa Lazovićem ušao u duel, a onda je tu bilo rvački zahvata. Ušla je cela klupa Partizana, sada ulazi i cela klupa Rada. Gol je priznat, bar se meni tako čini, a sad ćemo vidjeti ko će dobiti crveni. Biće crvenih kartona, nema nikakve dileme. Gužva i dalje traje, Knežević je igrao za Partizan. Ne znam šta ga je toliko isprovociralo i kako je došlo do tog duela. Mislim da Lazović i dalje leži dole, ali dok je bio na travi Lazović, svašta se tu nešto...